Какой чем почт? Два, три, четыре. Сами тираж дати neki malo veći nego ovaj. Možda taj. Onda još traži ako nije dobro. Nije ni ovaj dobro. Učinu se neke. Ne, ovaj dobro. Ne, može se ne. Da Sad ti. trebaš pisat. Ne, to ti gledaš, nemaš to kaj pisat. Znači sad samo memoriju upotrebi, to je to. Sam mi daj plastično to za otvarati. Može ovo zasirat bolje, ona je tanja malo. E sad, van je izašlo, ok. Stavimo to sa strane. Tu ima i spremnu. Ali on uopće nije čuo svoj mobitel. Šta god to znači? Pa vidiš da je tu sjebano, na njemu ti je padao, nije mu maskicu, nije mu ništa. Ja sam stavio odmah iz stakla i maskicu i ostale stvari. Može ta manja. Čekaj gumbe. Na ovo je. Ajde, toga da. A sad odmah u prores. Gdje je? Ne možeš ili? Možeš. Paši ti. Paši ti. Dobro, ok, možeš tako staviti. To bi zezak sam mislio da mi će da odmah da je spremno. Ok. Sada idemo dalje. Daj mi ono za vadit sim karticu. Šta je to? Ono za vadit sim karticu, ono tanko. Ili daj iglu nešto, daj bilo šta. Sam da ja stisnem to. Dobro, to je od njega, to ću ga zvati.
Какое это памятник? Ну, да. Sad ti to moraš pamtit. Došli smo do tu. Sad moraš pamtit da sam ovaj cel ne izvadio tu. Da, ovo antene. Sada mi treba drugi šraf cigan. Ovo koji je ovak. Jel ima magnet? Mislim da bi treba biti negdje malo magnet. Samo vidim. Budete većinom zove tamo metalno stisnu. I sad pamti da je ovo druga antena. Znači imamo desnu antenu. Onda ih i stavite. Napravljeno je tako da se mora cijela ploča izvaditi. Kjeni ti matak koji šarafi. Mislim da su isti kao većina. Jesu.
Što je ta baterija? Sad. Vjerojatno je zalijepljena. Tu. Aha. Evo, put, evo. Ajde, neću. Moraš ga dobro primiti, ali će ti puknut. Trebam primiti... Da. Da. Prema gore. Nemoj ga s lijevo ili desno. Moraš ga ravno. Hajde, potegni. Moramo onak tak, šta god bilo. Nemoš ga primiti. Prvo ga bilo kako. Trebamo to maknuti. Ne si. Ne, to bliže malo da ti se ne radi ovog. Sad ga drži, sa strane, nemoj po kameru. Lopata. Ne smijemo s tim. Znači kaj zbog čega sam tim? Da ne štetiš ništa? Da, ne smiješ dotaknut, možda zborit. Počet će se savijat baterijom. Trebalo bi malo s fenom, ali ne znam da li je to neko rješenje. Znaš šta je poljepljeno na ekran, ili te? Da. Možda da je problem sa strom. Baš ga je zarao. Morat ćemo nas sa fenom. Morat ćemo tu dolje na pod. Stavit.
imaš ti. No da, ali on je to. Može to je. Znači, do toga smo došli. Da, da, nemaš. Sad mi daj još jedan metod. Može još jedan metod. Može još jedan metar. Dobro, idemo se kroz mapu. Open set. Dobro.
Dobro, da malo. Možda isto za njegu. Što je po bateriju pa ću vidjeti. Mhm, prvo da spojiti. Jebe mi mamu u pičku. Tako je.
kamen. Ale... Ima druga, ovo je put. Samo ja sam dobro zakaču. Vidim, ta svinuta u dobro stišću. Svinuta. Svinuta je. Probaj s ovim plastičnim podijem.